Dobrodošli, dragi moji, na kanal Aurorine kuhinje. Danas pravimo jedno brzo, jednostavno pecivo koje možemo da napravimo za doručak ili za večeru. U pitanju je dizano testo, ali ovog puta filovano sa sirom, pa ostanite sa mnom i pogledajte. Za ovo jednostavno brzo pecivo nam je potrebno mlako mleko, negde između 250 do 300 ml, vidjet ćemo, stavit ću 250 otprilike, 8 grama suvog kvasca, jedna kašičica šećera, jako jednostavno, brzo, začas se napravi. Ovde ću odmah da dodam brašno. Ja sam odvojila 600 grama brašna, vidjet ću da li će sve da ode. Stavljam jednu kašičicu soli i nekih 60 grama otopljenog putera. Može masti ili ulja, svejedno. I sad ću lepo da zamesim testo i to je sve što je potrebno od namirnica. Evo, dodat ću i ovo, znači 300 ml mleka. Lepo umesimo ovaj puter i sad dodajemo brašno. Ja znam često da pravim ovo svoje deci. Jako se brzo pravi, lepo je, slano. Najlepše je sa sirom. Nema puno čekanja, samo 15 minuta sad da nam odstoji testo i to je sve. Za doručak, za čas. Sad ćemo lepo na sto, da lepo odradimo testo i da ostavimo u vanglicu 15 minuta da malo samo odmori testo. Nema potrebe da raste više. Ovo je pola mere što ja radim, znači od 500 grama brašna, jer nama je to stvarno dovoljno, jedan pleh tog testa. A inače, kilogram brašna, to je već za veću količinu. Evo, testo je gotovo. Meko, fino. Ide u vanglicu na 15 minuta i onda ćemo da razlačimo ovo testo. Evo, testo nam je naraslo, 15-20 minuta je odstojalo. Ovde sam usitnila 200 grama sira i stavit ću 2 jaja da napravimo ovaj fil i jedno jaje kasnije za premazivanje. Ovde sam utopila 150 grama putera i sad ćemo da radimo. Sad ćemo testo da razvučemo ovde na brašnu u jednu četvrtastu koru. Testo je predivno. Evo ovako. Ništa ne premešujemo, već odmah razvlačimo tanko. Isto kao kad pravimo buhtle. Znači, razvučemo tanko. Što tanje, to je bolje, da nam pecivo ne bude mnogo testano. Evo, kora je razvučena. 40 puta 50 je veličine. I sad je celu premazujemo sa ovim filom. Sad ovu koru delimo na 3 trake iste. Otprilike, znači 50 nam je da podelimo na 3, da nam budu onako slične širine. Eto ovako otprilike, da imamo 3 iste kore. I sad svaku ovu traku napravimo u jedan mali rolat. Ovako krenemo. I tako uradimo i sa ostale 2 trake. Sva 3 rolata su nam tu. Dimenzija ovog mog pleha, ove posude je 23 puta 23. Stavila sam papir. I sad je potrebno puter ovaj koji smo otopili. Sad sečemo ove rolatiće. Evo ću prvo da sklonim da bi to bilo lepo. Ovako, koliko hoćemo da nam bude veliko. Otprilike, eto, nekih 4-5 cm. I ovako, da nam budu sve iste. Pet imamo od jednog rolata. I sad svaku ovu uzmemo, umočimo do pola u puter i ređamo u pleh. I tačno 5 staju. Lepo jedan redić. Ovako. I tako ćemo i sa ostalim relatima. Evo kako je to lepo punjeno.
Što tanje razvučete, bit će lepše i stavite dosta fila unutra i bit će to jedno predivno pecivo. Ovo se inače zove penjurlije, verovatno već znate. I sad svako ih radi na poseban, na drugačiji način. I ja ih radim ovako. I ne bih menjala recept, znači ovo je za mene najljepši recept. Što se tiče i testa i svega. I bolje ovako da radite male, nego da budu velike. Taman za ovu dimenziju. Evo ga. Evo. Sve su tu. I sad ću pomalo samo ovog putera da stavim preko. Čisto pomalo. Umutila sam jedno žumance i sad ću ovako blago samo malo da prođem preko njih. Rednu sam uključila na 200 stepeni i pečemo ih 30 do 40 minuta. Onako da lepo porumene. Prelepo izgledaju. Uopšte nisu velike. Taman kad narastu. I da odstoje još 5 minuta ovako da malo još narastu. I odmah mogu na pečenje. Evo, završeno. Evo, gotove su. Pogledajte kako su lepe. Kako lepo sijaju, prelepe su. Sad ću malo sa puteram ovako, samo da ih malo zasijaju dodatno. Jako lepo mirišu, da znate. Meko je, vidi se da je testo stvarno prelepo. Sad ću da ih pokrijem krpom, da se prohlade i lepo omekšaju. A onda ćemo da uživamo uz kiselo mlijeko. Pogledajte ovu lepotu. Koliko je ovo divno. Evo, prohladile su se. Vidite kako je to mekano. Kao duša. Sad ćemo da ih izvadimo. Evo ga. Lepo se izvade, a vidite od ozda kako su lepe. Mekane su. Kao sunđer. Ovo je savršeno. Prave penjurlije. Ovo nema ko ne voli. Ovo svi vole. Ja sam ovo jela kao dete kod svoje majke. Samo što moja majka nije ovako pravila u ove rolnice, već je to bilo drugačije. Evo kako je lepo. Stvarno jedno predivno pecivo. Slano, dizano testo. Stvarno savršeno. Kao duša. Punjeno je sa sirom. Stvarno je predivno. Ja se nadam da će i vama da se sviđa ovaj recept. Da ćete da napravite vašoj porodici. Stvarno je jednostavno, brzo se pravi, kao što ste vidjeli. Nema puno čekanja, nema puno posla, a dobijemo baš jedno lepo pecivo. Meni se baš sviđa što su ovako male i ove rolnice ima manje testa, pa su onako više punjene sa sirom i s ovim filom. Eto, to bi bilo sve za danas. Nadam se da ćete i vi da napravite ovaj recept. Stvarno, testo je predivno. Hvala vam puno što me pratite i vidimo se ponovo sa nekim novim receptom iz moje kuhinje.